Dobar dan, poštovani prijatelji. Ponovo smo zajedno, a sada ćemo vas upoznati sa nečim što niste znali ili ste možda znali pa malo zaboravili, ali nije na odmet ponoviti. Uživajte. Dragane, često se govori o top 10, odnosno 10 najinteligentnijih rasa pasa. Da li tako nešto postoji? Prvo i sa moje strane veliki pozdrav svim našim gledaocima ove najpoznatije emisije Prijatelji. Naravno da postoji, pa ćemo evo ovoga puta malo obratiti pažnju i zainteresovati naše naravno gledaoce o tome kako i koji pas se nalazi na kom mestu po najinteligentnijim psima. Ali mi bismo opet rekli da su najinteligentniji mešanci, a moraš se malo i složiti. Pa recimo da da. Ali ipak ono što su zvanična istraživanja pokazala, to je taj top 10, pa molim ti da nas malo upoznaš sa tim. Evo, upravo ćemo krenuti. Znači, kao što smo rekli, psi generalno važe za veoma pametna stvorenja, ali među njima postoji oni koji se naročito izdvajaju po svojoj inteligenciji. Svaki vlasnik će za svog psa verovatno reći kako je upravo njegov pas baš taj, kako njegova rasa ima idealne predispozicije i da su naročito pametni. E sad, predstavljam vam listu 10 najpametnijih rasa pasa. Pa ćemo krenuti ovako od 10. mesta. Nalazi se australijski pas gonič. Reč je o rasi kojoj treba konstantna vežba, kako mentalna, tako i fizička. Ovi psi goniči snalažljivi su i spretni i štite ono što smatraju svojim, a to uključuje čuvanje kuće od stranaca. Sa mesta 10 idemo na mesto 9, gde se nalazi Rottweiler, koji se ubraja u inteligentne pse, iako često nije na dobrom glasu, prati ga reputacija opasnih pasa, a oni su zapravo jedni od najboljih porodičnih pasa. Ne samo da su inteligentni i odlični čuvari, već su izuzetno pouzdana vrsta. Sljedeće 8. mesto je Papillon ili takozvani pas leptir. To je jedan vrlo mali pas koji je po svom temperamentu opasnije i jači nego što bi se dalo naslutiti po njegovoj spoljašnosti. Ponekad opisivani kao čudljivi i agresivni, psi leptiri, kako ih nazivaju, su jednostavno posesivni i čuvaju svoju teritoriju. Ujedno su i privrženi svojim vlasnicima i lako je sa njima raditi treninge. 7. mesto je Labrador. Strpljiv i privržen, pun ljubavi, Labradori su među najpopularnijim vrstama pasa u svetu. Vole raditi i treba im puno vežbe, jer će se u suprotnom udebljati. Zbog blage prirode i slaganja sa decom, labradori su vrlo popularni porodični psi. Na 6. mestu nalaze se škotski ovčari, u narodu poznati kao lesiji. Vlasnici škotskih ovčara spremni su se zakleti kako njihovi psi imaju gotovo ljudsku inteligenciju. Ovi psi imaju izvrsnu koncentraciju i inteligenciju. Mogu biti pomalo čudljivi prema strancima i deci, ali uopšteno gledano lojalni su i privrženi svoje porodici i uvek se vraćaju kući. Na 5. mestu nalaze se dobermani. Uprkos reputaciji opasnih, čak i krvoločnih pasa, dobermani su izuzetno lojalni, uporni i neustrašivi psi. Iako im temperament može varirati, znaju biti izrazito poslušni. Doberman je takođe i odličan porodični pas. Ukoliko ne trenira od malena, iako nisu zlobni, ako treba, štitit će svog gospodara. Na 4. mestu nalaze se zlatni retriveri. Zlatni retriver je jedna od najpopularnijih vrsta i to iz veoma prostih razloga. Lojalni su, strpljivi i žele ugoditi vlasniku. Zlatni retriveri takođe će vrlo brzo pokupiti trikove kojima ih učite. Bližimo se o 1. mestu, na 3. se nalaze nemački ovčari. Ovi ovčari su izuzetno inteligentni, hrabri i imaju jake instinkte. Jedni su od najboljih pasa čuvara. Ukoliko ih se trenira, od malih nogu mogu biti i odlični porodični psi. Da bi bili zaista srećni, nemački ovčari žele svrhu i obično su izvrsni policijski psi i psi tragači. Na 2. mestu nalaze se pudlice. Verovali ili ne, pudlice su jako inteligentni psi i jedna od najlakših vrsta pasa za trening. Vole biti u blizini ljudi i ne vole ostati sami. Neke pudlice su dobri psi čuvari, dok se druge moraju trenirati za potrebe lova. Pudlice su osetljivi, razumni i srećni psi. I naravno, na 1. mestu nalaze se border collie.
Kao i ostali pametniji psi, i ova vrsta pasa treba konkretnu svrhu, odnosno treba sa njima puno raditi i trenirati ih, jer u protivnom neće biti srećni. Bordere ne treba ostavljati same jer mogu postati destruktivni. Trebaju društvo, konstantnu vežbu i pažnju, pa ako radite i živite u gradu, ovaj pas i nije baš najbolji izbor za vas. Zbog svoje legendarne inteligencije, borderi postavljaju standard u takmičenjima poput agilitija, vežbama poslušnosti i naravno takmičenje ovčarskih pasa. Ukoliko vaš pas nije na ovoj listi, ne očajavajte, jer ponekad to što imate vrlo inteligentnog psa može imati svojih loših strana. Naprimjer, ako vrlo inteligentnog psa ostavite samo u kući po ceo dan, može im postati dosadno i tada postaju destruktivni i neurotični. Pričaju da postoji nešto što bi se zvalo horoskop za pse. Pa sa veterinarske tačke gledišta postoji li uticaj zvezda na karakter psa? Pa ja nisam astrolog po struci, ali recimo evo malo šaljivog nečeg i da ubacimo, ali od tog šaljivog zaista ima i istine, pa sad evo kako postoji horoskop za ljude, verovatno da iz ovog horoskopa za životinje ima naravno veze i da se oni vezuju za taj neki deo svog horoskopskog znaka. Hajde, krenimo redom. Krenimo. Prvi horoskopski znak je ovan, to su psi koji su rođeni od 21. marta do 19. aprila i za njih se smatra da su vođe čopora. Drugi znak bi bio bik, oni su psi rođeni između 20. aprila i 20. maja i za njih se kaže da su jaki i tihi psi. Za blizance od 21. maja do 21. 6. kaže da su lajavci. Za rak 22. juni do 22. 7. kaže da su izuzetni ljubitelji doma. Za lava 23. 7. i 22. 8. kaže da su šefovi, vladari, da su vrlo dominantni psi. Za device 23. 8. do 22. 9. psi rođeni u ovom periodu smatraju se pomagačima, znači da su vrlo privrženi svojim vlasnicima i naravno okolini. Onda idemo na vage, to su psi rođeni između 23. 9. i 22. 10. Oni su glasnogovornici, vrlo jak jedan znak i naravno kako kod ljudi, tako i kod pasa. Sljedeći horoskopski znak je škorpija, 23. 10. do 21. novembra. Kažu za njih da su savršenstvo od pasa i psi koji imaju veliku snagu karaktera. Onda idemo na strelce, od 22. 11. do 21. 12. pa će sad neki vlasnici sa mnom neće složiti, verovatno kažu da su to problematični tip pasa i da imaju vrlo složen karakter. Onda idemo jarčeve, od 22. 12. do 19. januara, vrlo ambiciozni psi i mogućnost da dosegnu visine. Vodolije, od 20. januara do 18. februara, kažu da su veoma veliki prijatelji i vrlo odlučni psi. I onda na kraju imamo ribe, od 19. februara do 20. marta, za koje se kažu da su podvojene pseće ličnosti koje istovremeno vuku u dva različita smera. Kažu isto to da su komplikovani psi. A mi ovaj prilog, poštovani prijatelji, završavamo veselo. Ako ste pažljivo pratili našu priču o horoskopu za pse, odnosno uticaju meseca i koje kakvih planeta na život i karakter pasa, vi ćete veoma lako odgovoriti na naše nagradno pitanje, koje glasi: kakav karakter imaju psi rođeni u horoskopskom znaku Vodolije? Znači, to je ono što smo rekli predzadnje. I ukoliko se javite na ovaj broj telefona veterinarske ambulante Vava Vet, dobit ćete fantastičnu nagradu, a to je ovaj spot, odnosno dva spota protiv krpelja, s obzirom na to da naš dragi veterinar, dr. Dragan Puđa, iz emisije u emisiju očajava zbog pojave krpelja sa kojima se uspješno bori i rešio je da vam pokloni dva spota za dva naša gledalca, dva spota koja štite pse protiv krpelja. Dovoljno je da se sa tačnim odgovorom javite na broj telefona koji vidite na ekranu. I još jednom da podsjetimo na naše nagradno pitanje: kakav karakter pokazuju psi rođeni u horoskopskom znaku Vodolije? Požurite, javite se!
A inače, nagradnu igru ćemo praktikovati u svakoj emisiji. Eto razlog više da nas gledate. Petre, ovde smo došli kod vas jednim predivnim povodom. Tvoja Lilija je po prvi put postala majka. Tako je, prvi put posle 3,5 godine. Lili smo predstavljali u jednoj od prošlih emisija, ona je predivna labradorka, umiljata, pametna, ma sve najlepše osobine koje jedan labrador može da ima, nekako su se stekle baš u njoj. Eto, ovi štenci njeni su stari 2 nedelje. Sa kim se parila? Parila se sa jednim crnim mužekom koji je ovde vlasnik iz Bačke Palanke, a zove se Cezar. Lili je odličnog porekla, ima odličan pedigre, tako da su štenci baš zbog toga, a i zbog tvoje nege i brige, progledali jako brzo. Eto, oni imaju tek 2 nedelje. Sa koliko su progledali? Pa mislim da je bio negde 13. ili 14. dan. Tačno danas imaju recimo 2,5 nedelje, da kažem. I ne samo što su progledali, nego su počeli da hodaju doduše još uvek nevešto, ali tako, znači 13. dan kada su i progledali i prohodali. Ali zapravo to nije ni uobičajeno da tako progledaju brzo i da prohodaju, obično psi bauljaju pa tek onda prohodaju, ali oni su odmah šibaju ravno, odmah su krenuli zapravo. Da, i vrlo su živi i vole, prepoznaju i kada dođem, recimo ja, ali kada dođe Lili da ih doji, oni odmah trče ka njoj i vrlo brzo stižu do sise. I jako su bučni. Tako je, pogotovo ova jedna, evo recimo ovu koju sam sad uzeo, ona inače prva izašla, prva se rodila, ženka. Da. Ženka, ne znam još kako ću dati ime, a i najkrupnija je, čini mi se, i sad, evo baš dok je snimate, a i inače kad dođe vreme za dojenje, ona se prva čuje. A možda je sad to vreme, je li tako? Pa se oni malo uznemirili. Verovatno, da. Reklo bi se da je tu sad za nekih pola sata bi trebalo da se doji otprilike. A što se tiče Lili, ona je zaista brižna majka. Nismo drugačije ni očekivali. To bih baš želeo, dobro što ste mi postavili to pitanje, da istaknem. Čuo sam ja priče i od drugih odgajivača da baš ženke labradorke ne uvek, nisu uvek baš tako brižne. Međutim, kod nje sam baš primetio neverovatno, ne samo, kako bih to rekao, pažljivost, nežnost prema psima. Ona je prvo, recimo, prva 2-3 dana kada, posle štenjenja, toliko je puštala neke kao, neke zvuke, polukrike, kao, znači, kada ja udaljim, recimo, njih stavim u korpu, ona je 1-2 metra od njih, njoj je već krivo što je, hoće da bude blizu njih. I bunila se. Tako da je odmah stizala od njih i jako je bila pažljiva, nameštala se, gledala je dok leže da ih ne povredi, stalno ih je oblizivala, baš je brižna. Oni su vama u kući, evo vidimo ovde i osetimo pre svega jako, jako toplo, štencima je lepo. Da, pa posebno sam kupio pečku za njih, da im bude dobro i nama, a i njima da bude toplo. Moraju biti jako uslovi, mislim ja želim jednostavno da im obezbedim te uslove, da ne bi posle mene griza savest za nešto. Tako je, tako je. E, to si potpuno u pravu. Mi sad idemo od našeg veterinara, doktora Dragana Puđe, koji ističe tvoju veliku brigu za nju, da si je dovodio čak i na kontrolne preglede, na kontrolni ultrazvuk i zaista te istakao kao jedan najpozitivniji primer brige vlasnika za psa. Pa eto, sam pripučujem to, hvala. Hvala, znači mi to. Šta da kažem, ne znam šta bih rekao na to. On je rekao da obično vlasnici nemaju te kontrolne ultrazvučne preglede, ali eto, ti si insistirao, čak je i to jedan od dokaza tvoje prevelike brige i ljubavi za Lili. Pa jeste, eto, želeo sam da proverim. U stvari, ja sam jednostavno, ne znam, svaku promenu koju sam primetio, recimo, kod nje nakon štenjenja, ja sam, eto, zvao doktora Puđu, jednostavno hteo sam svakog trenutka da budem siguran da je sve u redu. I bilo je sve u redu, njen porođaj je protekao lako. Tako je, sve je bilo u redu, kažem, jedino što je, ali to sam posle čitao, to je nešto što se i dešava, da zaostane koja posteljica. Da, da. I to posle se izbaci, nikakav problem nije što se toga tiče.
E, a ovi mališani su zaista i živahni i aktivni i pametni. Zaista ne možemo da im nađemo nikakvu zamerku i vidimo da su i čisti. Koliko je dečaka, koliko devojčica, 8 ih ima ukupno? Tako je. 6 ih je dečaka i 2 su ženke. E sad ovako, kada smo pričali o nekoj eventualnoj prodaji, ti nisi bio za prodaju, kažeš te, hoće li ljudi voleti pse ili neće, naravno tu si pokazao neku dozu, možda malo i zabrinutosti, pa nekako nećeš da prodaješ, pa hoćeš, pa ako bi se ti ipak odlučio za prodaju, to bi bili samo mužjaci, a da li bi gledaoci naše emisije dobili specijalan popust? Da, naravno. Naravno, meni je najvažnije u cijeloj priči da svi koji žele, koji se zainteresuju, koji žele da ove lepotane imaju kod sebe, pre svega imaju, a to bi trebalo da se podrazumeva na neki način, ljubavi prema psima, tako da jednostavno samim tim što imaju ljubavi njima ne bi trebalo da bude problem ni sve ostalo, ni da izdvoje određenu sumu novca, niti da im pokazuju kasnije svu onu brigu koja ide uz kupovinu šteneta. A naravno, niko se neće ni pokajati, s obzirom na to da ovi psi pokazuju jako veliku inteligenciju i prostornu inteligenciju i neku socijalnu inteligenciju i zaista s obzirom da imaju samo 2 nedelje, baš su pravi primjerci Labradora, to su na svoju majku povukli. tako je. Pa evo, recimo, ove 2 ženke koje su ova i ova, one su možda malo i, čini mi se, bar tako je trenutno, krupnije od mužjaka. Evo, recimo, jedna je baš na Lili, što se tiče boje dlake. Da je malo okrenemo tamo. Evo ovako. Da se malo snimi. Evo, ona se odmah buni. A recimo, ova druga ženka, ona je... Manekenka opet, naša. Ona je opet na tatu crna. Evo, znači imamo raznolike, nisu sve iste boje dlake. I ona je, kao što vidite, malo stidljiva, povučena. E, ali tačno se kod tako malih pasa vidi kakvi će biti kasnije. I ova što je povučena, što je stidljiva, ona će tako ostati mirna. Stalno, ona je baš za ona domaćinstva sa malom decom koji će se brinuti o njoj i ona bi strpljivo podnosila sve dečije igre. Da, eto, nisam to znao, ali evo da se nadovežem, recimo, mislim da je to baš ovaj koga sam uzeo, mužjak, tata ga je prozvao, ne znam, Šilovi, kako je rekao, tako što ide kada je dojenje, a on, iako kad pogledate i nije tako, jedan je od sitnijih u legu, ali je najživlji i najenergičniji, pa eto, sad pretpostavljamo kakav će biti on kasnije. A da li je Lili pojačala svoj apetit, s obzirom na to da ona nama izgleda kao da se nije ni oštenila, baš je onako kao kad smo je prvi put snimali? Da, mogu reći da je udvostručila. I ja je shodno tome i dajem duplo više nego što sam davao, dok je bilo sve normalno, dok nije bilo u drugom stanju. Da. I čak što više i preko noći. Da. I primetio sam kada... Da i treba davati, to je recimo neko moje iskustvo, primetio sam da nije loše dati recimo sad, dva, nakon, pre dojenja. Kada je dam da jede, nakon nekih, sad ne znam koliko se hrana vari, ali tako recimo sad i po dva posle toga, mlijeko brže nadođe. Da. Kada ne dam da jede, a recimo dojim, ima mlijeka, ali ne toliko. Da. Tako da je bolje recimo kombinovati, eto ja se trudim čak i da, i toku noći ustanem i da... joj ponovo dan da jede, pa malo je prošetam, 5 minuta zbog nužde i na dojenje. Zašto ste čekali tako 3,5 godine? Pa ošto nemam objašnjenja za to, tako što je to bilo jednostavno tako spontano. Ja sam planirao još dok imao nekih recimo 2 godine da to uradim, ali uvijek sam razmišljao koji mužak i dok nisam naišao na... pravog, dobrog mužjaka, nisam se ni odlučio. Jeste, s obzirom na njeno vrhunsko poreklo i razumemo zbog čega si ti tako bio probirljiv tražići momka za nju. Ovo se Lili napolju čuje, pa ćemo je pozvati malo da se ona pobrine za svoje bebe. Idemo da je zovemo. E, poštovani prijatelji, mi vam osim pasa u ovoj emisiji poklanjamo i mačiće. Pogledajte ove mačiće koji su othranjeni u kući, koji su toliko lepi, imaju oko mjesec i po, znači fantastični su, jako su pametni. Imamo
tri devojčice i dva dečaka. U pitanju su potomci prave domaće zelene mačke, kako bi rekli naši stari. Fantastični su lovci. Evo, sve ćemo vam sada pokazati. Sivi dečak, kao što vidite, umiljati su, ništa se oni ne bune što ih ja ovako držim. Mačići koji već znaju da jedu sami. Evo vidite, možete se javiti na naš broj koji vidite na ekranu kako biste dobili jedno od ovih mačića. A mi ćemo pokazati još i ostale. Evo vidite. Prava domaća zelena mačka, lovci fantastični, umiljati sa decom. I ovo je jedan isto dečak, jedan mali dečak koji se možda malo stidi. Oni su navikli i na pse i na decu koja ih svakodnevno maze. Navikli su da budu u rukama. A imamo još i dve šarene mačkice koje su toliko neverovatno i šarane. Kao da se neki čudni slikar poigrao sa njima. Rekli smo već da jedu sami, da uopšte nisu probirljivi i da su sa najvećom pažnjom othranjeni. Imamo jednu devojčicu. Evo, pogledajte vi te šare. Vidite, prava manekenka. Naravno, i nju vam poklanjamo. Tako da imamo ovde pet mačića. Pa poštovani prijatelji, izvolite, javite se. A poštovani prijatelji, poklanjamo vam dva mešanca, ovoga prelepog belog koji je star 5 nedelja. Znači, za nedelju dana će on biti spreman za udomljavanje. Neće puno porasti, iako malo liči na labradora, odnosno na retrivera, nema ništa od tih rasa. To je jedan mali pas za malo dvorište. Vidimo, očišćen je od glista, jako je napredan i veoma pitom. Naučio je na ruke. Možda je malo sada nemiran, prvi put se odvaja od majke. Nije u pitanju napušteni pas, to je jedan vlasnički pas, odrastao je u kući, spava na krevetu, jede iz svojih posebnih tanjirića i mnogo je lep. A ovaj drugi pas koji nam se buni, to je jedno malo crno kuče, takođe je staro 5 nedelja, u pitanju je dečak, ono prethodno je bila devojčica. Isto malo liči na labradora, odnosno retrivera, mada nema ništa od tih rasa. 5 nedelja i mi vam ga poklanjamo. Malo se uplašio pošto je prvi put pred kamerama, ali verujte mi da je to jedan zaista odnegovan pas. Rastao je u kući, othranjen je na flašicu. Znači, pas koji apsolutno voli decu i socijalizovan je onoliko koliko to može biti neki pas sa 5 nedelja. Znači, ova dva psa su vam za poklon. Malo da pogleda u kameru kako bi naši prijatelji videli da je ovo jedno zaista divno stvorenje. Mnogi naši prijatelji hrane pse ostacima od svojih ručkova, večera i tako dalje. Naravno, takva ishrana može da sadrži mnogo i vitamina i minerala, ali i mnogo opasnosti. Naravno, sav taj otpad sa stola koji naravno ostaje nakon završenih naših ručkova nije preporučiv davati kućnim ljubimcima, upravo iz razloga jer je to hrana koja je dosta začinjena. Naravno da ima veće količine krompira, ako su u pitanju veće količine krompira, tako da to nije preporučljivo davati psima. I naravno, hrana koja nadima, odnosno grašak, boranija, pasulj i, kažem, ponavljam opet, te veće količine krompira. Upravo iz razloga što, naravno, želudac pasa nije obimski veliki i upravo iz razloga doći će do stvaranja veće količine gasova koje psi ne mogu da izbacuju nikako drugačije nego, naravno, pa imamo tih situacija, tih upornih i čestih povraćanja, čestih dijareja. Iz tog razloga tu hranu ne bismo trebali ubacivati. Upravo iz razloga još nekog, jer to što je kuvano, a samim tim i začinjeno, nema vitamina. Znači, kuvano je na nekim
višim temperaturama, jel tako? Tako da to što je vitaminski kvalitetno je i uništeno prilikom kuvanja. Pa mislim, to je samim tim i slučaj kod ljudi. Mislim, sve to što mi jedemo, pogotovo to što ima zapršku i to što je jače začinjeno, neće nam dati kvalitet u ishrani pasa. Tako da to bi trebalo izbaciti i samim tim dolazimo do problema gastritisa, odnosno pored nadutosti želuca prisutnim gasovima, samim tim dolazi i do pojave hroničnih gastritisa, koji naravno, kada se nama ovde vlasnici sa psima jave i kažu da ima bol i napetost i nadutost abdomena, onda kada uradimo te neke preglede, samim tim dođemo do zaključka, odnosno dijagnoze, da se uvek radi o hroničnim gastritisima. Znači, mi te akutne gastritise u tim samim početnim fazama vrlo teško i dijagnostikujemo, upravo iz razloga nam se u tim početnim fazama vlasnici ni ne jave. Nego, naravno, oni to pridaju, da li su u pitanju crveni paraziti, da li su u pitanju da li se psi prežderu, da li psi povrat onaj viša hrane, ali naravno to su sve neki alarmi za situaciju da je već počeo taj gastritis da se razvija. Naravno da pospanost pasa, recimo, često se dešava da psi otežano se i kreću, sve to može biti uzrok, naravno, i to je priči sa gastritisom. Tako da, kada primete napetost, nadutost abdomena, koji ide, naravno, od želuca, bi trebalo da se jave nama kako bismo na vreme počeli i lečiti, odnosno sanirati taj gastritis, koji, kada pređe u hronični gastritis, nama prestoji tada samo lečenje, naravno, medikamentozno, lekovima, i ono što je bitno jeste da to izuzetno dugo traje, odnosno traje onoliko koliko je pas i živ. Tako da, ako se na vreme jave, na vreme ćemo naravno i sprovesti terapiju. Iz tog razloga treba posebnu pažnju obratiti na ishranu pasa. Ovde kada dođu vlasnici sa malim psom, odnosno sa štenetom, i kada krenu te prve, druge, treće vakcinacije, i naravno čišćenja od crvenih parazita, koje su jako bitne u celoj priči, odnosno uopšte u životu šteneta, samim tim i odraslog psa, mi uvek ovde naglasimo da posebnu pažnju treba obratiti na ishranu. Upravo iz tog razloga ja savjetujem vlasnike pasa da ukoliko su nedoumici koju hranu da koriste, da li da menjaju hranu pa su je koristili jedne granule, pa se vraćaju i menjaju i koriste druge, znači ta raznovrsna ishrana jeste poenta cele priče. Mi moramo psa naučiti na što raznovrsniju ishranu, upravo iz razloga kako bi želudačna kiselina kvalitetnije i lakše varila novu hranu koja ulazi u želudac. I sad da rezimiramo samo ovo, najveće opasnosti od te ishrane sa nekog kućevnog stola, te ishrane koje dajemo psima su kako u začinima, tako i u kombinaciji namirnica, spominjao si i krompir i možda luk. Tako je, neće kvalitetno iskoristiti ništa što ima u tome kvalitetnog. Razumete me, mi kad bismo jeli pasulj 10 dana, nama bi 11. do sada i ne bi ga više nikad u životu jeli. Iz tog razloga, a ta hrana koju mi u principu i dajemo psu sa stola je otpad. Zašto mi nismo pojeli? Mi smo jeli dok je bilo ono malo što je ostalo, dali smo psima, onda je otpad iza nas. I udrobili hleba, dosuli vode, masti, ulja, šta je već ostalo, da one prženice ili šta li već to žene spremaju, pa onda oni to lepo sve stave tu, i naravno to je vrlo ukusno i psi to vrlo rado jedu, ali to nije kvalitetan način ishrane. Naravno, treba nekad dati i to, ali ne treba preterivati i ne treba svakodnevno psa sa time hraniti. I naravno da skrenemo još pažnju na kosti. Kosti, naravno, pileće, cevaste kosti, riblje kosti, nipošto ne davati psima, znači to apsolutno nikako. Naravno, možemo dati veće kosti koje su za glodanje, da bi se pas manje više igrao sa time, trošio svoje zube, i to je neka ta priča. Ali cevaste, pileće, cevaste kosti, riblje kosti, nikako. Možemo da preteramo u proteinima koje dajemo psima, naročito ako u pitanju nisu štenad. Pa ne možemo preterati, mi u principu svu hranu koju koristimo, a koja je za ljudsku upotrebu, nema proteina, nama je to sve posve jasno, tako da mi to sve što kupujemo je čisto hemijski zagađeno i mi smo svesni toga. U principu granule treba
u principu i preferirati, davati granulisanu ishranu koju ćemo naravno davati da li u suvom obliku ili ćemo je vlažiti sa vodom, jogurtom, kiselim mlekom, mleko naravno ne, ako je mleko onda je kozije mleko, tako da u principu u tom pravcu treba i hraniti psa i naravno sa što više voća i povrća u smislu kako bismo nadoknadili i to malo minerala što je ostalo u voću koje je naravno kvalitetno tretirano. Jel? A hleb? Povremeno. Možemo. Povremeno možemo. Hleb, naravno, i slobodno, ali u principu najbolje bi bilo davati onaj koji je, kako se to kaže, odstojao 2 do 3 dana, pa onda takav hleb natapati i, i u principu možemo sa jogurtom, kiselim mlekom i sa tim granulama, naravno. Supom, da ne zaboravim. Krpelji su aktivni i ove godine, kao i svake, naravno, naredne, i mi samo da nećemo dugo gnjaviti, samo da obavestimo vlasnike da smo mi vrlo invadirano područje, da imamo krpelja i ove godine, verovatno ćemo ih biti, imati u toku ovih zimskih meseci, tako da se obavezno jave nama da bi se odradila kvalitetna preventiva. Znači, ogrlice, spotovi i ono što je jako bitno da prve kliničke simptome kada primeta, to su gubitak apetita, malaksalost, bledilo sluznica, svih vidljivi, znači pogledamo psa koji kada ga pozovemo teško ustaje pri našem pozivu, obavezno se javimo veterinaru kako bismo što adekvatnije odradili terapiju i na vreme. Znači, boja mokraće je takođe vrlo bitan parametar, tako da ako ona prelazi otprilike od neke boje piva i vučeka, boje Coca-Cola, tada pod hitno treba da se javimo jer je bolest vrlo progresivna i naravno ima čak i letalan ishod ukoliko se vlasnik ne javi na vreme. A kako krpelji mogu da prežive takve zime? Pa mogu da prežive, prosto su mutirali i imamo raznih sojeva, sad nekada je bio samo onaj Ixodes soj, ali sad imamo gomilu i Rhipicephalus i da ne gnjavimo naše gledalce, ali u svakom slučaju gomila različitih uzročnika i gomila naravno problema koje one sa sobom nosi i izazivaju. Tako da u svakom slučaju su vrlo otporni, teško ih možemo sa bilo čime uništiti, tako da sve te zaštite koje se daju u zavisnosti od naravno proizvoda i od cele te priče vezano za ogrlice, kada kažu da deluju 7-8 meseci, mi ćemo to da upola smanjimo, pa da kažemo da je zaista adekvatna zaštita 4 meseca, a ne 8 meseci, pa iz tog razloga bi trebalo što prije vlasnici da se obrate nama i da se adekvatna zaštita odradi. Hoće li Vava Vet imati neku akciju? Ovde, na primjer, besplatne sterilizacije mačaka ili nešto slično? Pa nismo razmišljali, ali evo sad upravo kada si nas ti u tom pravcu nekako usmerila, hoće. Naravno, šalim se, imat ćemo akciju, naravno, bit ćemo u toku sa svi, jel, pripremit ćemo nešto pred novogodišnje praznike kako bismo obradovali, naravno, i naše vlasnike i naše ljubimce i naravno imat ćemo i čitav niz poklona kako smo mi već to navikli, ali sada u našem ambijentu, tako da pa pripremit ćemo neke lepe novogodišnje poklone, bliži se naravno sad to sve, tako da neka nas gledaju, naravno budu uz nas. I Deda Mraz? I naravno bit će Deda Mraz. Lilika je majka. Majka koju ja nisam video od kad sam postao, a imam 66 godina. Ja kad sam došao, bio sam kod moga brata da igram šah u Branka Radičevića 195. Dolazim, a Lilika troje štenaca oštenila. Ja sam od radosti plakao, jer to nisam, jednostavno koliko sam je zavoleo i rekao sam sve šta je bilo s njom negativno, da je ovo sad nešto najpozitivnije što sam ja u svojih 66 godina doživeo. I zato mi je, ne plaćem radi kamere, nego stvarno mi je drago i radosan sam što sam to doživeo. E, a malo je bilo kad je Lili bila mala, malo je bila nestašna, je li tako? Pa bila je nestašna i pravila je to što je pravila, ali zato je sad prava majka. Jednostavno, ona kad je počela njih da doji, ne može da bude bez njih minut jedan. Veroval, minut. Brižnu majku nisam video za svojih 66 godina kao nju. O, pa da je
Nisam video. Jeste, baš živimo u jedno grozno vreme i svakakvih se negativnih primjera nagledamo. Jeste. Najsvetlija tačka još su nam ove životinje i najveća radost. Jeste. Vi kažete došli ste, a ona bila rodila troje, a onda kasnije sve jedno za drugim. A onda jedno za drugim. To je bilo, došla je moja ćerka koja je diplomirani psiholog, došla je moja unuka koja ide u gimnaziju, moj Luka, moje ime, on ide u 7. razred osnovne škole. To je za nas bila senzacija, to se snimalo, to smo gledali, jednostavno smo uživali gledajući kako ona njih jedno po jedno šteni. Pa vi se takođe, gospodine Luka, brinete o Liliki, vi nju hranite. Kad nema njih, ja sam tu. Ja sam tu, ona mene voli, pojma nemate koliko me voli. Ali vi njoj i pevate. Ali ja njoj i pevam, i pevao sam. Aj li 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 pače moje malo, aj li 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 gde si zalutalo. Ona kad čuje pesmu, onda ona uživa. Jeste, i čim ste počeli da pevate, odmah se nekako uz vas približila i ona to razume da je za nju, da je njoj. I zaista vidim da imate jedan posebno izgrađen odnos, je li tako? Jeste. Olja, ona mene voli prvo njega najviše i onda ona osjeća kad nema njega da sam ja tu. Stvarno. Ja bi još jednu pesmu da otpevam, nemojte mi zameriti. Možete, šta god hoćete, ovo je vesela emisija i mi volimo ljude. A što su ti kose pobelele, druže, zari tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. O, u svojoj mladosti ja sam ludo voleo, ljubav me je opila, dragi druže moj. I zato sad osjećam sve tvoje boli, iako te ne znam, prijatelju moj. I zato sad osjećam sve tvoje boli, iako te ne znam, prijatelju moj. Za ljubav su, druže, potrebno dvoje, ovaj svet je lažan, to nek znaju svi. Ovaj svet je lažan, to nek znaju svi. Hvala najlepša. Ovo sam pevao za Liliku moju. Pa hvala vama što ste nam priredili takvo zadovoljstvo. Inače, u našoj emisiji mnogi ljudi recituju i pevaju svojim kućnim ljubimcima i nema ništa lepše od takve integracije ljudi i njihovih pasa. Mnogo vam hvala što volite Lili i što ste nam priredili to zadovoljstvo da vas čujemo. Kao da smo sad snimili spot o Lili. Ovu pesmu posvećujem mojoj supruzi koja je umrla pre 3 nešto godine, a posvećeno i ovim štencima kojih imamo ovde. Prolaze, prolaze dani, prolaze nečujno, prolaze večito svaki put. Ostaje samo još nada, da mi se vratiš ti, jer ti si bila žena koju sam voleo ja, jer ti si bila u noćima divan san. Iako znam da smo daleko sada mi, ja ipak čekam da meni se vratiš ti. Samo još sećanja žive,
samo još sećanja stoje tu kraj nas. I davno nestala ljubav, na koju često u noćima mislim ja. Jer ti si bila žena koju sam voleo ja. Jer ti si bila u noćima divan san, iako znam da smo daleko sada mi, ja ipak čekam da meni se vratiš ti. Sada ću jednu pesmu da otpevam koja je moja Danica pevala sa mnom zajedno. Daleko je naše mesto, gde smo nekad srećni bili. Sve je tako brzo prošlo, od kad smo se rastavili. Sve je tako brzo prošlo, kao da se nismo znali. Još se sjećam starog mesta, kada smo se upoznali. Još se sjećam starog mesta, kada smo se upoznali. Sad u tijeku tražim svoju, u samoći pijem stalno. Pesme tražim o ljubavi, ostavi me ti odavno. Pesme tražim o ljubavi, ostavi me ti odavno. Kažu da, ne, da ima idealan brak, ja kažem da nema. Pa ponekad kad moja supruga na mene se naljuti, a ja otpevam. Biću tvoj, znaj, samo tvoj, veruj, samo tvoj sam bio, tebi dadoh ljubav sve što znam. Ja sam tvoj, znaj, samo tvoj, čak i onda kad te nema, čak i onda kada drugom budeš usne dala ti. Život moj, znaj, to si ti, veruj, samo tvoj sam bio, tebi dadoh ljubav sve što znam. Ja sam tvoj, znaj, samo tvoj, čak i onda kad te nema, čak i onda kada drugom budeš usne dala ti. Život moj, znaj, to si ti, veruj, samo tvoj sam bio, tebi dadoh ljubav sve što znam. Ja sam tvoj, znaj, samo tvoj, čak i onda kad te nema, čak i onda kada drugom budeš usne dala ti. Otpio ću samo još jednu pesmu, moj direktor Malić Miladin je voleo pesmu. Kraj jezera, jedna kuća mala, tu je ona dragog čekala. Obećao je da će doći i da će joj prsten doneti. Obećao je da će doći i da će joj prsten doneti. Zora svanu, suza više nema, ani drago kog je čekala. Kraj jezera uplakana,
Maramica bela ostala, kraj jezera uplakana, maramica bela ostala, ako nekad ljubiš momče mlado, znaj da će te brzo ostavit, jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo veran bit. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo veran bit. Najlepše se zahvaljujem televiziji BAP. Od srca im najlepše zahvaljujem za svojih 66 godina. Doživio sam nešto najlepše u svom životu. Ja se zovem Cvetinom Luka. Najlepša hvala. Pa eto, poštovani prijatelji, to je ono što mi pokušavamo da vam kažemo. Da su zaista životinje veoma slične ljudima. Kako muzika umirujuće deluje na mala ljudska bića, tako deluje i na male pse. Oni su prosto uživali u ovom koncertu. Dakle, prijatelji dragi, volite svoje kućne ljubimce i uživajte do sljedeće nedelje. Svako dobro!